Pa ako sam ja medijska ličnost, ja sam često na televizijama, ja ne znam šta će meni astrolog, mag, ezoteričar i uopšte tuđa pomoć. Ja vidim dosta osoba, što se kaže, sve znaju. Za sve su rođeni. Dakle, za sve su rođeni. No, pitam sam sebe, ne znam da li grešim, u zavisnosti od nekih prijatelja ili većine prijatelja. Naime, recimo, upoznao sam dosta osoba muškog, ženskog pola, koji su imali krivičnih dela, kriminala, krađa, droge, prostitucije. Kada bi se posle izdržane kazne prijavili, podneli konkurs za rad u kolektivnu firmu, direktori firma bi pitali da li ste bili kad krivično kažnjavani, gonjeni, i naravno obavezno je da se donese uverenje iz suda da niste bili krivično kažnjavani. Ukoliko ste bili krivično kažnjavani, ne možete pristupiti našoj firmi i ne možete raditi u firmi kolektivnoj. Većina osoba ima koji su vršili krivična dela, pa čak i po mojoj oceni manjih oblika, recimo ukroje moped, mali motor ili bicikl, ili telefon, ili po baštama je krao i dobio je krivičnu kaznu i ušao je u dosije kriminalca, dakle ima dosije. E sad vidite ovako, dosta imamo recimo u programima, u emisijama, u realitima, programima osoba koji su bili krivično kažnjavani i to teškog, teškog oblika, i oni imaju pristup da budu i da učestvuju javno u emisijama i da žive od televizije i od naroda koji plaća gledanost televizije. E sad, ja nisam ni pravnik, ni advokat, ali hoću da kažem, pitam se kako osoba koja je imala krivično delo teškog oblika može da bude učesnik programa i saradnik programa. Kao se od njih nije tražio dopis, uverenje, rešenje iz arhive suda da nikad nije bio kažnjavan. Kako bi mogao da nastupa u javnom servisu? To je javni servis, to gleda region dijaspora, dakle cela planeta. E sad, da li su tu neke veze, kakve su tu privilegije, šta se tu radi, možda ja grešim, možda sam ja glup, možda sam ja zaostao. Recimo, ja sad imam prilike da vidim da u reality programima ulaze ljudi po 3-4 puta isti. Pa se pitam na osnovu čega, šta su pokazali, jer nisam video neke bravurije, neke bisere da su radili, da su baš ono opečatili. Evo recimo primjer, lik došao iz Beča u reality program. Pre toga je ošao na zapad. Pa kad je tako dobar zapad i Beč, šta ću on u realitiju? Gdje su mu pare, šta je radio? Osim toga ti, tako reći, bogataši koji su u tim reality programima duvaju se da imaju, nema šta nemaju, a non stop su u programima. Što se ne pušta običan svet, što uvijek iziste ljudi. Ja lično smatram da svaka produkcija treba imati svoju agenturu koja će da pronalazi nove ljude, nove talente i nove učesnike kako bi obradovali
naciju i celu planetu. Dosta imamo talenata, dosta imamo velikana i ljudi koji mogu da pruže, recimo, edukaciju sporta, zabave, raznoraznih priča, dosta radova što je poučno, naučno, kako za mladež, tako i za stara lica. A ovaj vid starlete, kriminalaca, nasilja, vređanja, tuča, starleta, to mi ništa nije jasno. Ja lično mislim da to ne vodi boljitku ničemu. Ja bih pre muški rod, pa čak i ženski rod, poslao vojsku da se edukuju, da imaju disciplinu, da imaju poštovanje, da se ne vređaju tuđe majke, tuđe deca, da se nikog ne pljuje, da se nikog ne ponižava, ni po kojoj osnovi. Uopšte nije bitna ni financija, ni nacija. Bitni su ljudi, bitno je drugarstvo. Jako, jako puno sam dobio poruka, poziva. Zašto nisam učesnik u reality programu? Pa znate kako, ja sam, eto, četvrta godina već na YouTube-u. Snimio sam preko 2000 postova. Moji su postovi svi iskreni, srčani, prirodni, bez playbacka. Nažalost, nisam dobio podršku ni od jedne televizije. Tako da se te televizije ne moraju nadati ni od mene. Dakle, neću dobiti ni od mene podršku. Niko od njih se nije javio, pregovarao sa mnom. Niko ništa nije ponudio da bude interesantno. A toliko sam pružio dobroga, reklamirao sam sve pevače, celu estradu, pa čak i te reality programe. Reklamirao sam ih prijateljski, srčano, da imaju svi napretka, pa tako i ja. Ne da bi se ja gurao i gurao nekom uzicu. Nisam taj lik koji se gura u uzicu. Nisam taj koji zuja malo meda daje. Ali šta će, takav je život. Kad vidimo šta je tu je, poštovani prijatelji, jako veliki broj poruka i telefonskih razgovora sam dobio. Svjedoci ste, nisam dobio poziv da uđem u reality, nije bilo pregovora. Produkcije imaju svoje ljude, svoje prijatelje. Kao što vidite, sami mi javljate da dosta ima istih osoba već 10 godina. Tu ja ništa ne mogu, mogu samo da im poželim sreću. Ne treba na nikog biti zavidan, ljubomoran. Tad Bog pogleda i nas i na drugoj strani nam daje sreću. A što se kaže, vremena ima za radove, snimaću postove dalje i dalje i sve novije i bolje i lepše. I jako mi dobro ide, jako je velika gledanost. Do sada sam dostigao doseg preko 60 milijuna prikaza mojih postova, što nije malo, sam, bez podrške televizije i novinara, dakle sve sam. Tako da sam sam, kao vuk samotnje. Ali, u stvari, ja nisam sam. Imam divne prijatelje na Facebooku, u komšiluku, oko sebe. Imam svoj svet. Svet u kojem svako može doći od vas i biti samo prijatelj. I uvijek ima pravo na razgovor sa mnom. I da mu pružim savjet dobar, pravedan savjet. Pošto je za mene pravda na prvom mjestu, nisam taj koji se uvlači u dupe, nisam podkupljiv. U karijeri nikad nisam bio
ni po kojoj osnovi osuđivan. I sve što radim i što sam radio, a radio sam i radim sve iz ljubavi, ne iz bilo kakvih lukativnih pobuda. Dakle, sve zbog radosti, napretka, uspjeha, veselja, respekta prema svima. No, ja bih vam se zahvalio i na ovom linku koji pratite. Pratite me, bit će priče i priča. I tek stižu nove priče, novi serijali, do te mere da razmišljam da osnujem program koji će se emitovati noću i program koji će primati goste, a ja prolazim u voditelji, kao što sam i običao pre. Dakle, hvala vam i želim vam svako dobro srca. Vaš Milan Nikolić. Bye bye.